U skladu sa odlukom o pravima na finansijsku podršku porodici sa decom, grad Novi Sad, osim darivanja beba koje se budu rodile 1. februara, obezbeđuje pravo i na novčanu pomoć za prvo dete koje ostvaruje majka u iznosu od 50.000 dinara, pravo na novčanu pomoć za trojka u iznosu od 200.000 dinara, pravo na novogodišnju novčanu pomoć za svako dete rođeno 1. januara u iznosu od 200.000 dinara, a za prvo dete rođeno u Novom Sadu 1. januara nove godine 300.000 dinara. Ukoliko se u porođaju rode dvoje ili više dece, svako dete će dobiti novac, a prava važe za majke koje u trenutku rođenja deteta imaju stalno prebivalište na teritoriji grada Novog Sada. Sredstva za realizaciju ove pomoći planirana su ukupnom iznosu o 122 miliona dinara. Pored toga, društveno odgovorna kompanija Neoplanta, čije ime je latinski naziv za Novi Sad, je i ove godine pripremila simbolične poklon pakete za sve bebe rođene 1. februara u Betani. Takođe, povodom dana grada, grad Novi Sad pripremio je bogat četvorodnevni program koji obiluje raznovrsnim dešavanjima i istaknut je na sajtu grada. Kroz blisku saradnju mreže kulturnih stanica i ustanova kulture, turističke organizacije grada Novog Sada, ali i drugih institucija, organizacije i komunalnih preduzeća, novosadđanima i posetijocima grada će biti omogućeno da uživaju izložbama, svečanostima, filmovima, novosadskom noćnom bazaru i još mnogo drugih sadržaja.